U nastavku dnevnika razgovaramo sa gostom, to je Tomislav Momirović, ministar unutrašnje i vanjske trgovine Srbije. Dobar vam dan i hvala vam na izdvojenom vremenu. Dobar dan, veliko je zadovoljstvo biti danas u Sarajevu. Jučer ste održali sastanak sa ministrom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Stašom Košarcem te predstavnicima privrednih komora u Bosni i Hercegovini. Jeste li zadovoljni rezultatima sastanka i šta je po vašem mišljenju najvažniji zaključak? Tako je, imali smo zaista uspešan sastanak kako sa mojim kolegom i prijateljem Stašom Košarcem, tako i sa predstavnicima poslovne zajednice sa teritorije cele države. I mogu slobodno kažem da je to bio jedan od mojih najvažnijih sastanaka do sada. Mislim da smo napravili konkretne korake kako možemo da dodatno podstaknemo našu ekonomsku razmenu, da damo novu energiju i mislim da smo zaključili u kom pravcu treba da komuniciraju naše privrede. Srbija je Bosna i Hercegovina, ali i Bosna i Hercegovina Srbiji među vodećim uvozno-izvoznim tržištima. Na kojim poljima je moguće unaprijediti suradnju? Srbija i Bosna i Hercegovina imaju trgovinsku razmenu veću od 3 milijarde i 200 miliona evra. Iza toga se krije jedan moćan ekonomski savez koji nije do kraja iskorišćen. Bosna i Hercegovina je jedna od najvažnijih država kada pričamo o ekonomskoj razmeni Srbije. Srbija gradi posebne odnose, voljeli bi da imamo još bliže, integrisanije odnose i možemo još zaista mnogo toga da uradimo. Šta su po vama najveće trenutne prepreke jačanju privredne suradnje Srbije i Bosne i Hercegovine? Pre svega administrativne barijere, ali možda još veći nedostatak poverenja iz prošlosti. Ljudi moraju da razumeju koji su na odgovornim državnim funkcijama, ali i na privrednim funkcijama, da je naš zadatak da stvaramo istoriju. Ono što mi radimo će sutra biti istorija i mi moramo da uklonimo sve administrativne, ali i druge barijere kako bi privreda slobodno radila, kako bi plate bile veće, penzije bile veće, perspektiva za mlade bolja. To je suština. Brojne su inicijative koje vode ka jedinstvenijem i protočnijem tržištu roba te prometu ljudi u regiji. Među njima svakako inicijativa pod okriljem Evropske unije. Berlinski proces kojem su pristupile sve državne regije. Tu je svakako i iz fokusa nekoliko politika u Bosni i Hercegovini kontroverzna inicijativa Otvoreni Balkan. Koliko je važno zaista olakšati privrednicima prije svih suradnju i trgovinu? Možda je kontroverzno samo to da smo uspeli, kad kažem uspeli, mi, Srbija, Albanija i Makedonija, da se nađemo oko ekonomskog progresa. Da ukinemo veliki broj fitosanitarnih i drugih procedura, da ubrzamo promet ljudi i roba i samim tim generišemo veću ekonomsku razmenu. Ja ne znam šta može da bude kontroverzno u toj inicijativi. Ta inicijativa se nadovezuje na berlinski proces, na CEFTA. Mi želimo ono što su evropski standardi u Evropskoj uniji. Mi želimo potpuni slobodan protok ljudi i roba i to je perspektiva, to je budućnost i nećemo odustati od toga. I jako ponavljam, odluka o Otvorenom Balkanu je odluka ljudi u Bosni i Hercegovini i oni će je doneti. Zadržimo se na pitanju Otvorenog Balkana. Za sada su u toj inicijativi Srbija, Albanija i Sjeverna Makedonija. Šta je inicijativa donijela privredama te tri države? Ukinuli smo veliki broj taksi, ubrzali smo fitosanitarne procedure. Trenutno radimo na tome da omogućimo jedinstveno korišćenje naših autoputeva. Napravili smo posebne trake za naše privrednike. Naša vizija je da ljudi između Srbije, Makedonije i Albanije imaju potpuni slobodan protok ljudi i roba. Od jula kreće da funkcioniše jedinstveno tržište. Šta to znači? Da svi građani Srbije, Makedonije i Albanije će moći da se zapošljavaju na teritoriji ove tri države potpuno slobodno. Ja mislim da je to veliki korak, ja mislim da je to značajan iskorak u pravcu daljeg ekonomskog rasta. Kao što već rekao smo, dio politika iz Bosne i Hercegovine na Otvoreni Balkan i ne gleda baš pretjerano blagonaklono s tim da nove snage u vijeću ministara i u parlamentarnoj većini to posmatraju poprilično liberalnije, svjesni čini se potrebe liberalizacije i otvorenijeg tržišta rada. Vaše mišljenje, ima li Bosna i Hercegovina razloga za bojazan od eventualnog pristupanja Otvorenom Balkanu? Apsolutno nema nikakvu bojazan. Još jednom ponavljam, Bosna i Hercegovina je jedan od glavnih ekonomskih partnera. Čak šta više, trgovinska razmjena između Srbije i BiH je veća nego što Srbije ima sa svim ostalim državama u regionu zajedno. Nama je Bosna i Hercegovina jako važna. Ja bih voleo da vidim BiH kao deo Balkana. Ja bih voleo da vidim jedinstven Balkan kada pričamo o ekonomskim tokovima. To je jedina
perspektiva, jedina ekonomska perspektiva da sve građane u Bosni, Srbiji, Albaniji, Makedoniji, mi moramo da radimo u tom pravcu. Zar nije to Evropska unija? Nemamo prava zbog naše dece, zbog nas, dalje da čekamo. Moramo da se povežemo, da se integrišemo i omogućimo veću atraktivnost za naše privrede. Evo, proteklih godina po pitanju Otvorenog Balkana mogle su se čuti ocjene da se radi o projektu Velike Srbije u rukavicama srpskom svetu. Koliko imaju uporišta u realnosti s obzirom da tu inicijativu podržavaju i Sjedinjene Američke Države kroz svoj nacrt zakona o demokratiji na Zapadnom Balkanu? Sve ste sami rekli, ja bih dodao da je to smešna premisa. Znači, naš cilj je slobodan protok ljudi i roba. I ljudi koji tvrde te političke besmislice iz prošlosti očigledno nemaju šta pametnije da ponude svojim građanima. Ono što mi nudimo, ono o čemu mi pričamo, to je rast ekonomije, više fabrika, veće plate, veće penzije, bolje perspektiva za naše mlade građane. Imajte na umu da je rast bruto društvenog proizvoda Srbije u poslednjih 10 godina praktično dupliran. Sa 30 milijardi evra smo došli na 65 milijardi evra. Mi smo praktično rešili pitanje spoljnotrgovinskog deficita. Mi smo reindustrializovali našu državu. Naš je interes podjednak kao interes građana Bosne i Hercegovine. Moramo da integrišemo naše ekonomije i da omogućimo slobodno poslovanje za naše privrede. Hvala vam što ste bili gost našeg dnevnika. Hvala vama i još jednom kažem, veliko mi je zadovoljstvo što sam danas u Sarajevu.